Tvoje trudove i stradanja, za širenje vere ko će iskazati. Dan i noć nisi prestajao da se trudiš, dok nisi očistio gazu od bezbožnosti. I veru i pobožnost zasadio, zato kao što si uvek zastupnik stada tvoga, tako sveti Porfirije, moli Hrista Boga, da spase duše naše. Sveštenom tvojom prirodom ukrašen, ozario si svešteničke odežde, sve blaženi bogomudri Porfirije, ukrašen si isceljenjima uzvišenim, zato se moli neprestano za sve nas.